Evo, Javna je odlučila ovaj naš novi video da počne sa osmehom. Zdravo svima, ako ste zaboravili, ja sam Marko. Ja sam Jelena. I nadam se da ste uživali u našim iskustvima koje smo vam preneli iz Bukurešta, to jest Rumunije. Tako je. Javljamo vam se posle malo dužeg vremena i sad smo rešili da vam ispričamo jednu priču o Turskoj, tačnije o Kušadasi i o našem putovanju koje se desilo prošle godine u junu, odnosno julu. To je bilo naše drugo zajedničko letovanje, ali prvo u inostranstvo. Ako ne računamo u Crnu Goru. Da. Pre nego što krenemo u kratku retrospektivu svega što smo prošli tamo, pogledajte jedan video o samom gradu, neki kolaž video, pa ćemo pričati našim iskustvima. Tako, vidimo se. Nadam se da vam se svideo ovaj kratak kolaž fotografija i video snimaka iz Kušadasija. Imamo toga još, naravno, nećemo sve da otkrivamo u prvo vreme, ali generalno mi smo letovanje počeli da tražimo prošle godine u januaru mesecu. Imali smo, generalno, svi vam nude first minute ponude tada i mahom vam nude Grčku, tako je. Da, samo što je Grčka prošle godine bila jako skupa i ove godine, pretpostavljamo, nismo gledali. Tako da nam je privuklo pažnju tu što je Kušadasi bio dosta jeftiniji. Mi smo preko naše agencije ovde u Požarevcu Uspeh, Jolly Uspeh, naravno, i koja sarađuje sa Argusom. Hvala Argusu. I nije reklama, naravno. Da. Mi smo preko naše agencije našli aranžman, polupansion u hotelu sa 2 zvezdice. Koji se zove Melike, koji se nalazi na obali mora, blizu plaže. Nekih 50 metara od plaže. Znači, privuklo nas je to što je cena bila jako niska za polupansion za nas dvoje. Jeste bio prevoz autobusom, jer je prošle godine avionska karta bila jako skupa. Mislim da je bilo oko 500 nešto evra po osobi, samo povratna karta, bez smeštaja, bez ičega. Avionska. Da, avionska. Dok smo mi platili zajedno nekih 390 evra za oboje, znači sa prevozom, prenoćištem, hranom, sve 12 dana, odnosno 9 dana u Turskoj i 2,5 dana u putu. Da. Rekli smo da je hotel imao 2 zvezdice. 3 zvezdice i Melike. U međuvremenu je dobio 3. zvezdicu, ali u tom trenutku kada smo mi rezervisali bilo je 2 zvezdice, pa smo se na trenutak zapitali da li smo možda pogrešili, jer ipak kada uporedite 2 zvezdice ovde, ne znate šta da očekujete tamo. Međutim, vidjet ćete kasnije i ispričat ćemo da uopšte nismo pogrešili, da smo čak bili i jako prijatno iznenađeni. Naš savjet je pre nego što idete na neku novu destinaciju, bilo gde išli, kao što smo mi išli u Rumuniju, tako ako vidite, odlučite se posle našeg videa da idete u Tursku. A niste bili, obavezno izgooglajte, naći ćete dosta dobrih informacija, naći ćete polaznu osnovu za dalje istraživanje. Evo, kao što je Jelena rekla, mi smo bili u Melike hotelu, koje je na obali mora. Ja sam 2 godine pre toga bio u hotelu Ošćam, to je u prevodu znači hotel Jela, vajda.
U hotelu Ošćan gazda je Kenan, on zna srpski, sve dozvoljavaju, vrlo su gostoprimljivi. Takođe u hotelu Melike gde smo bili, šef recepcije zna srpski, kako je, zovu ga Suki, ime mu je Sulejman, zna srpski, vrlo su uslužni, generalno Turci su uslužni, tako je, i one priče o predrasudama prema nama su totalno neistinite, mada u poslednje vreme sve manje takvih priča, koliko sam ja primetila, kao batalite one predrasude tipa islamska zemlja, oni tamo, mi smo pravoslavci, oni tamo nas gledaju popreku, to uopšte nije tačno. Ko što je Marko rekao, osoblje je jako uslužno, jako gostoprimljivo, znaju srpski, ne samo šef, u ovom hotelu gde smo bili, ne samo šef recepcije, već i devojke koje tu rade u nekom kao baru, se trude, razumeju i trude se da nauče, čak su i nas zapitkivale da im objasnimo neke stvari, tako da... Da vam objasnimo sad jednu situaciju. Svaki hotel u Turskoj koji vi imate ima, pored plaže, ima i bazen. Da, to je nešto specifično za Tursku, manji ili veći, ali ima neku vrstu bazena u okviru hotela. Hotel Ošćan, koji sam ja bio 2 godine pre toga, ima bazen, on se nalazi u centru Kušadasija, znači jedno 5 minuta hoda je od hotela do hotela Ošćan, od hotela do centra Kušadasija. U centru Kušadasije je velika pešačka zona, veliki bazar, kupovit ćemo kasnije, to je jača strana osim ostaloga. Hotel u Melike jeste oko 10-15 minuta udaljen vožnjom od centra, ali ispred hotela staje njihov gradski prevoz kog zovu Domuš. To je minibus i on svakih 15 minuta staje ispred hotela. Čak i manje. 15 minuta staje od hotela. Znači, viza, koliko? 2,5 lire povratna karta, znači to vam dođe oko 50 dinara povratna karta do centra. Naravno, vi ne kupujete povratnu kartu, vi plaćate u jednom pravcu. Svakih 10 minuta u centru imate nazad do hotela koje vas ostavljaju ispred hotela. Ako niste u tom hotelu, kod te plaže, tačnije to je Ladies Beach, ima dosta stajališta Domuša, to je stajališta gradskog prevoza, kako oni zovu Domuš, i možete da vas ostavi bilo gde, sve vam je blizu s njim. Tako je. Da. Znači, i ko što je Marko rekao, imate ga bukvalno na 15 minuta od ujutru do 5, do uveče do 12. Do 12 sati, da? Kao u svakim gradskim prevozom. Treba napomenuti da Kušadasi ima više plaža. Jelena je videla Ladies Beach. Ja sam bio posetio više plaže. Ja sam bio i na Green Beachu, koja je baš udaljena. To je jedno pola sata od Kušadasija. Long Beach, to je od centra Kušadasija jedno 20 minuta, ali to ima pravi naziv Long Beach je zato što je dugačka preko 20 km, plaža peščana je. Tu su mahom veliki kompleksi hotela koji su mahom Britanci su tu, kad sam ja shvatio, mnogi su bili Britanci. Kušadasi takođe ima i Melike park koji je nacionalni park, ali je i ustovom plaža. Tu nije peščana, sve ove ostale plaže su peščane osim Melike parka koja je šlankovita, ali vrlo je zanimljivo ljudi koji su bili tamo, koji su mi pričali. Ja lično nisam stigao da odem, pošto je ovih ostalih 5-6 plaža je sasvim dovoljno nego da se obilaze plaže. U Melike parku je zanimljivo to što divlje svinje šetaju pored vas ko da kučići šetaju pored vas. Mislim, to sam ja pričao, Jeleni nije videla, vidjet ćemo neki put. Da, zato što planiramo ponovo da se vraćamo. Plaže su preshovite, čiste. Znači, Turci svako veče kad zatvore plažu, oni čiste plažu, kupe, kante su na svakom koraku, tuš kabine su na svakom koraku, WC-i su na plaži u svakom koraku, spasioci naravno su tu uvek,
uvek, sad, ako nama ne verujete, pogledajte snimke plaža koje smo zabeležili kad smo bili u Kušadasiju. Nadamo se da su vam se svidjeli ovi poslednji snimci i da će da vas zavolicaju u maštu da razmišljate o Kušadasiju. Evo, pošto smo imali jako mnogo lepih iskustava i svašta nešto smo obišli i videli, rešili smo da ovaj filmić o Kušadasiju podelimo u nekoliko videa. Tako da ovo je prvi i očekujem vas još par. Pratite nas i uživajte, to jest ako vam se svidelo ovo što mi radimo, zapratite nas na YouTube kanalu, imamo i Facebook stranicu Kudekamo i Instagram stranicu koja se zove također Kudekamo. I ako vam se baš svidelo, podelite video. Nadamo se da ćemo i dalje pomagati u odabiru vaših destinacija. Do sljedećeg videa. Ćao!